那其实这份你咋练了哎呀再摸呀你看看你这上的慢慢的跑掉的不行I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas u videu sam prankovao mamu da cepam pare, znači ovo snimam sad posle pranka jer nisam teo da me čuje slučajno jer je bukvalno tu bila, da me čuje ono da će prankovati, znači bukvalno se u sekundi setio, a tu su pare, pogledajte koliko ima, ali sve po 20 dinara, jebi ga. Tako da, nešto smo se pričali da treba da dam, da ne, i onda sam rekao da sad će cepati sve pare i ovdje imam ove fake pare koje sam iscepao. Tako da stavio sam tih 20, nekoliko ti ima, jedno 500 dinara, 600 od po 20, 30 i 100, 200, tako da sam stavio odavde i za ove. I ja rekao, aj cepam ovako sam, aj bam, mogao sam pocepati ove prave, ali na kraju nisam. Tako uživajte u ovom videu, nadam se da će vam se svidjeti i bacite like, subscribe i vidimo se u posle, šta je pričam, vidimo se znači sad. Čuješ, jel hoćeš ili nećeš? Dođi. Hoće. Ja ću po tebe. Ne zanima. Hoće. Gdje pa sam? A? Ne, ja ću sad napotjeti, mogla si reći dođi? Hoću. Nemo, sad je gotovo. Ma da. Ne zanima. Iću sad u Max Bet da popra opet. Dođi vam. Ajde, nemoj ne vrati. Ne vrati. Ne ću pocijepati. Nemoj da cijepati. Zašto bi cijepao pat? Koji će? Daj meni to tebi. Ne trebuje. Ja stavim. Idemo pocijepati sve. Sve su pocijepa. Sve ide. Ne treba. Ovo je sad da što? Idem sad u Max Bet sebe. Sve su pocijepa. Sjetio sam se da smio. Čini mi se da sam vidjela telefon, ali... Kako sam god avde, jel dobro? Ja sam vidjela telefon. Zato što su mi govorili drugari i kao ono kao da te naprenkujem babu da sam prokvacu koju sve u Max Bet-u i onda se sad sedi tu pare mogu i tebe da zezam tamo u sekundi ovako. Ja sam vidjela telefon, ali nisam sam kao da je stavljeno da se snima. Pa, ja se treba kupiti, a sad neću kupiti. A vidiš kako sam, a baš vidi, ja nisam ni znao, ja sam uzao ovako ovdje, neko kako bić, nego gledaj, možda sam slučajno i pocijepao koji dinar, zato što slušaj. Ovo nije pocijepao, možda bacim je ovo. Da, slušaj, vidi jer ja sam ovako uzao. I ovo da bacim što nije pocijepao. Pa što ti, to je fake pare. Ali što, čekaj ti kažem, ovako sam uzao i stavio ovdje. I ja sam držao sve u jednom i kad si ti došao, ja sam tebe gledao u oči i ovako uzao i na finjaka rekao, ajde idemo ovdje i krenu da cepam, mogu sam sve. Ali vidiš kakav osjećaj imam za pare. Ljudi, znači nadam se da vam se svidio video, evo mama, morao sam zezati malo. Znači, je li dobar video? Duša. Aha, svi like, subscribe da dobijem 20 dinara nazad od YouTube-a, tako da
nas da vam se svidio video, bacite like, subscribe, podržite, malo je manji ono video, nije baš dugačak, ali nešto sam uspio da prankujem, zezao sam se, tako da bit će prankova i da zezam babu da sam prokockao svoju Maxbet, eto, tu lova, rapapapa, neće, tako da, imam ideje za puno videa, znači ovo je jedan video koji izlazi, jedan video je već izašao koji danas gledate, to jest ako je ovo sutra onda i juče gledate, jer ne znam vidjet ću koji ću kad video izbaciti. Bit će i par dva tog videa koji ste vjerojatno pogledali jer ovaj će biti poslije toga. I imam još jednu ideju za još jedan video što sam kupio, nešto da vam pokažem. Vjerojatno ste vidjeli na šorcu koji jeste ko nije nema veze, tako da ono, nadam se svidio ovaj video. Zatvorim baletne, ljudi me gledaju, ja zajebam mamu. Opa. Nema gledanja. Da poslije kad se bude nešto najjače. Ovaj, ju sad treba ovdje skočiti. Sad ne znam kako da skočim, ajde odavde ćemo. Odavde. Opa! Pa s kreveta, znači pogledajte ljudi ovdje. Ovdje lova. Bam bam. Tako da, respekt. Jedan veliki za prank što je uspio, ja sam mislio da će skontati, ja u sekundi se ono razmišljam kao ajde oće, neće oći, na kraju ajde idem prankujem za zebancije. Tako da eto, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da svi dobacite like, subscribe, share i sve idemo do 1000 pratioca i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!